Evo, ovaj ponedeljak ujutru će gužva u Beogradu biti malo manja, jer je ovog jutra radi stari Savski most, koji sad zaista izgleda kao da nov stari Savski most. Ono što je najvažnije kod ovih radova jeste da se ne radi samo o revitalizaciji starog mosta, o njegovoj popravci, o sanaciji. To je nešto što smo zaista čekali decenijama i što se dugo planiralo i što je bilo krajnje vreme da se uradi. Prilazi mostu su sada promenjeni na način da je povećan protok vozila, znači udvostručen praktično, moći će sada ovuda da prođe mnogo više vozila nego ranije. Ranije je po procenama bilo 15.000 dnevno, sada će moći 30.000 dnevno i to će dosta uticati da se gužve na beogradskim mostovima smanje i da ovuda može lakše da se prođe. Naravno, ovo je jedan infrastrukturni projekat u sklopu obnove gradske infrastrukture. U Beogradu se dakle obnavljaju i mostovi, obnavljaju se i tramvajska mreža, obnavljaju se ulice, kanalizaciona vodovodna mreža. Uz obnovu ono što mi planiramo i ono što radimo jeste i izgradnja nove infrastrukture, pa to podrazumeva i izgradnju novih mostova. Beograd se zaista izgrađuje, radi i ide nezadrživo napred. To je nešto što se događa poslednjih nekoliko godina i to je nešto što mi želimo i da se nastavi u narednim godinama.